140 godina trajanja i uspešnog rada značajna je godišnjica. Malo je škola u Srbiji koje se mogu pohvaliti ovako dugom tradicijom. Program povodom obeležavanja jubileja naše škole otvorili su članovi Hora Doma kulture pod dirigentskom palicom Anite Nikolić. A sada bih zamolila direktora tehničke škole, gospodina Milana Božića, da vam se obrati. I kad nam bude bilo teško.
Mi nećemo odustajati od učenika koji ne pokazuje očekivanje rezultate, ali nemojte ni vi. Svesni smo da ste vi naši đaci u osetljivom periodu, da nekada želite da se po svaku cenu istaknete, nekada se plašite, a nekada ljutite. Svu tu energiju profesor treba da pravilno usmeri, da kod učenika razvija samopoštovanje, veru u sebe, veru u nauku, kroz međusobno uvažavanje i poštovanje. Ono što profesor sada predaje za 10 godina kada učenik treba da zarađuje, bit će vrlo verovatno zastarjelo. Zato je potrebno da profesor nauči učenika da uči, razvijajući mu logiku, da samostalno stiče znanje i vještine i da ume da ih kombinuje i primjenjuje. Celoživotno učenje je neizbježno i za đake i za profesora. Možda ne znate, ali i vaši profesori i dalje uče. Usavršavaju se profesionalno, ali se bave i pedagogijom i psihologijom, kako bi vas bolje razumeli i stekli vaše poverenje, jer je međusobno poverenje osnov bilo kog odnosa, pa i ovog našeg. Vidjet ćete kako je lak prelazak sa programskog jezika C# na Javu ili na neki drugi programski jezik koji sada i ne postoji, a sa kojim ćete se sresti kada imate razvijenu logiku i kada umete da koristite stranu literaturu. Mi vas nećemo terati da učite napred. Trudit ćemo se da vam pružimo operativno i upotrebljivo znanje, formiramo stavove i pripremimo za svet koji nikada nije bio dinamičniji nego sada. U vaš uspjeh ja mislim da.